Dobro jutro i veliki pozdrav šaljem svima, dobrodošlice na naša druženja uz šolicu kafe. Jako mi je drago da ste i ovog jutra tu, jako mi je drago da ćemo i ovu radnu nedelju započeti svi zajedno, da ćemo pričati o nekim stvarima i temama koje sve nas zanimaju i da ćemo sagledavati stvari iz drugog ugla, iz drugih perspektiva. Hvala vam puno, puno na mailovima, na pitanjima, na povratnim informacijama. Zaista volim to da čujem i volim da čujem šta je to što vas zanima, šta je to što bi vama bilo zanimljivo i da čujem koju temu bi voljeli da obradimo. Pa tako je nastala i naša današnja tema. Prošle nedelje smo pričali o tome kako na koji način opraštanje utiče na naše samopouzdanje, da li utiče na naše samopouzdanje, zašto je važno oprostiti nama samima. Pa se onda nametnula naredna tema, a to je kakve korake možemo da napravimo kako bi izgradili naše samopouzdanje. Koji su ti sitni koraci koje možemo raditi kako bi naše samopouzdanje iz dana u dan bilo sve jače, pa danas pričamo upravo na ovu temu. Što se samopouzdanja tiče, odmah ću da vam kažem da to nije nešto što imaju samo pojedinci. Dakle, to nije nešto što može imati samo tamo neko, ja to ne mogu imati. Ne, svi možemo imati samopouzdanje i svi se rađamo sa samopouzdanjem. Pogledajte dete, malo dete, koliko ono ima samopouzdanja, koliko je sigurno u sebe, koliko zna da sve može da uradi, sve može da postigne. Ne odustaje kada se pojavi prva prepreka, nego ok, ustane, otrese se, ide dalje. Međutim, veoma često kada mislimo da nemamo samopouzdanje ili osjećamo da nemamo samopouzdanje, do toga je došlo zato što se nešto desilo u tom procesu našeg odrastanja, neka situacija koja nam je srušila to samopouzdanje i prosto sada mislimo da ga nikad više nećemo ni imati i sada mislimo da to nije nešto što mi možemo imati. Dakle, samopouzdanje svako može da ima, svakome je to dostupno, svaki dan možete napraviti korak po korak kako bi došli do samopouzdanja. Tako da nije samo za ono tamo nekog. Koje su stvari koje možete uraditi? Prva stvar koju bi definitivno preporučila jeste da prestanete toliko da kritikujete vas samih. Prestanete da govorite samima sebi da nešto ne možete, da nešto ne znate, da je nešto nemoguće, da je nešto neostvarljivo. Koliko puta već na samom startu vidim da sami sebe sabotiramo, ograničavamo, koliko stvari i vi niste ni pokušali da uradite, nego ste već na samom startu rekli ja to ne mogu, ja to ne znam, nikada neću to ostvariti, nikada neću postići. Vidiš kako si, šta si se dešavalo u prošlosti, ni to nisi uspjela, ni ovo ti nije uspjelo, ni ovo nije pošlo od ruke, nemoj bolje ni pokušavati. Zapravo time što čak i ne pokušavamo, negdje štitimo nas samih od možda ponovnog nekog razočarenja i tu negdje onako podsvijest se pojavi i kaže kuc kuc, nemoj ići u tom pravcu, prosto već si bila u tom smjeru i nije to baš najsjajnije prošlo. Ali veoma često smo izuzetno kritični prema nama samima, veoma često čak i kada takve neke stvari ostavimo iza sebe, ni ne pokušamo jer kritikujemo, nisi dobra, nisi vredna, ne zaslužuješ, ne možeš i kao pokvarena ploča to onako ponavljate vama samima. Umjesto da kritikujete sebe, hajde da pogledate stvari iz drugog ugla, iz druge perspektive, hajde da gledate stvari u kojima ste dobri. Šta je to što toliko super sjajno radite? Šta možete? Gdje ostvarujete uspjehe? Gdje se osjećate super sjajno? Sigurna sam da imate takve stvari u životu u kojima ste super sjajni. Svi mi smo u nečemu dobri. Da, u nečemu nisam dobra, a u nečemu sam bolja. I to je potpuno, potpuno ok. Ne trebam u svemu biti savršena, ali svjesna sam, ovo znam, ovo mogu, ovo mi ide. Šta bi bilo kada bi se fokusirali na te stvari koje možete, koje vam idu od ruke, stvari u kojima ste dobri? Šta bi bilo kada bi se fokusirali na te stvari, kada bi pronalazili te stvari, kada bi dozvoljavali sebi da budete dobri u onim stvarima kojima već jeste dobri? Umjesto da se stalno fokusirate na one stvari koje su loše, koje ne možete, koje ne uspevaju, šta bi bilo kada bi se fokusirali na stvari koje možete, u kojima ste dobri? Time što negdje sa strane stavljate te neke kritike,
dajete prostora stvarima kojima ste dobri i vaše samopouzdanje raste. I okej je, za to što ne znam da uradim, tražit ću pomoć, za ono što mi ne ide, tražit ću pomoć, ali ono što ja znam u onome što sam super sjajna i dobra i znam da mi to ide, to ću ja uraditi i korak po korak ću graditi moje samopouzdanje. Izuzetno znamo biti strogi prema sebi, to toliko puta ponavljam, ali zaista jeste tako, najstrožiji smo prema nama samima, pogotovo kada krenemo na ovaj put rasta i razvoja, veoma često se fokusiramo na one stvari koje su loše, to trebam ispraviti, to nije dobro i veoma često u tom samom procesu zaboravimo stvari u kojima smo dobri, zaboravimo nekako, možda ta jedna, dve, tri stvari koje nam se ne sviđaju ili kojima nismo dobri, onako stavljaju senku na one stvari koje smo dobre i ne dozvoljavamo sebi da napredujemo tim stvarima. Razvijajte sebe u onim stvarima kojima ste dobri, razvijajte sebe u onim stvarima u kojima uživate i prosto vidjet ćete kako će se i vaša perspektiva menjati i kako će i vaše samopouzdanje rasti iz dana u dan. Naravno, to je proces i naravno da ćete... Ako ste godinama kritikovali sami sebe, ako ste godinama govorili sebi da nešto ne možete, naravno da će se još pojaviti takva situacija kada ćete upasti u tu staru zamku, kada ćete krenuti tim starim putem, ali zašto? Zato što ste navikli da idete tim putem, zato što vam je to postala navika da kritikujete sebe, da ni ne započenjete, da odmah tražite razloge, načine zašto nešto ne možete i to je ok. Osvijestite da ste krenuli starim putem, ok, da, upala sam u tu zamku, skrenula sam na ovaj put, hajde se vratim na ovu drugu perspektivu, ali šta je to što super dobro radim? Super sam se snašla u toj situaciji, ali uspjela sam to da odradim, bila sam dobra u tom nečemu. Znači, fokusirajte se na one stvari u kojima ste dobri. Veoma često znamo upoređivati nas same sa drugima, ali onda upoređujemo ono u čemu sam ja loša sa osobom koja je dobra u svemu tome. A možda ta osoba nije dobra u onome u čemu sam ja dobra. Zato prestanite da upoređujete sami sebe, prestanite da upoređujete stvari u kojima ste loši sa osobama koje su dobre u svemu tome, nego ne, ok, to sve sa strane, ja sam dobra u ovome i ja ću raditi na ovim stvarima. Ono što isto tako negdje predlažem kao jedan mali korak jeste da vrednujete i situacije kada ste pokušali. Da vrednujete kada ste i nešto probali, kada ste istraživali, kada ste pokušali da stvari gledate iz drugog ugla, iz druge perspektive. Znate, mi veoma često kada kažem riječ neuspeh ili krenula sam nešto, nisam uspjela, onako diže nam se kosa na glavi, nije nam dobro, ne, neuspeh, ne, nikako, onako bežimo od svega toga kao da je to nešto strašno. I da, možda u tom trenutku doživimo malo dramatično, malo traumatično, nije nam sve jedno što se desio neuspeh. Ali to ne znači da će svaki put biti tako. To ne znači da to ne treba da bude razlog zbog kojeg ćemo odustajati. Vrednujte da ste i pokušali. Vrednujte da ste i napravili korak. Vrednujte da ste imali hrabrost. Ok, da, pokušat ću, uradit ću, sagledat ću, istražit ću, vidit ću da li to funkcioniše za mene ili ne funkcioniše. Ako ne funkcioniše, Bože moj, sada znam šta ne funkcioniše, a sada sam spremna da uradim stvari drugačije koje će možda funkcionisati i bit će mnogo bolje nego ova perspektiva koju sam već radila. Tako da vrednujte i svoje pokušaje, vrednujte kada ste napravili korak, svaki svoj korak vrednujte i svaki korak je bitan i važan. Izuzetno često znamo reći, ali to je malo, to je sićušno, to je nevažno. Ne, svaki korak je bitan i važan. Svaka sitnica koju napravite je bitna i važna. Ste napravili pola koraka naprijed i to je super sjajno. Pokušali ste, sagledali ste, iskusili ste. Sada bar znate da li je to za vas ili nije za vas. Da li je to nešto što vam se sviđa ili nešto što vam se ne sviđa. Da li je to nešto što vam služi ili to nešto što vam ne služi. I to je potpuno ok. Bez da prosto svaki svoj pokušaj, opet vraćamo se u tu kritiku, nisi dobra, ne valjaš, nije dobro, nemoj, zašto si i tako dalje, nemoj, beži od toga, nemoj. Dakle, vrednujte svaku situaciju kada ste pokušali, vrednujte svaku situaciju kada, ok, da, napravila sam korak, nisam uspjela, Bože moj, idemo dalje. To je kao kad bi malo dete, znate, svaki put kada pokuša da hoda, padne i reklo, nije to za mene, neću ja to raditi. Pokušala sam, ali eto, vidiš, već sam dva puta to pokušala, pokušala sam da hodam i ja nikad neću naučiti da hodam. To ne radi malo dete, jel tako? Ajmo i mi da malo gledamo stvari iz drugog ugla, iz druge perspektive. I ono što je negdje isto tako
izuzetno bitno i važno kada pričamo o ovoj temi, upoznajte sami sebe, dopustite sebi da imate poverenje u sebe, dopustite sebi da verujete sebi u svoja znanja, u svoja iskustva, dopustite sebi da verujete u one stvari koje ste postigli. Da, opet kažem, u tome sam dobra, u ovome nisam, ali verujem da ovo što znam, to zaista znam. Dopuštam drugima da vide da sam dobra u svemu tome. Neću se ono povlačiti, veoma često to vidim, ali nije to ništa, ono, lažna skromnost, nisi dobra u tome. Jer znate, kada vam postavim pitanje u čemu ste dobri, jedna anegdota, imala sam jednu situaciju kada su me pitali, Nora, u čemu si ti dobra, šta smatraš da je nešto u čemu ti zaista uživaš i zaista si super sjajna u svemu tome, i kad sam krenula da nabrajam, dobro sam u ovome, volim to da radim, ovo mi se izuzetno sviđa, u ovome uživam, i onda su mi rekli, da, i skromna si, naravno, i skromna si. Jer veoma često smatramo da ako smo dobri u nečemu, to treba da krijemo, to ne smemo pokazivati drugima, jer znate, onda nisam skromna, a negdje smo učeni, samo budi skromna, samo budi skroman, tada ćeš biti dobar, tada ćeš biti dobra ako si skromna, ali to ne mora tako da funkcioniše. Dozvoljeno vam je da budete svjesni onoga u čemu ste dobri. I to ne znači da niste skromni. Šta znači biti skroman? Šta da ću se povlačiti i neću reći da dobra sam u svemu ovome, da uživam u svemu ovome, da tu imam samopouzdanje i tu gradim samu sebe. Dakle, upoznajte sami sebe, upoznajte u čemu ste super sjajni, upoznajte svoje vještine, dopuštajte sebi da rastete, razvijate se, da napredujete, da istražujete. To istraživanje je uvijek super sjajno i zaista zna da da onako samopouzdanje kada vidite, a vidi, ima tu toliko još zanimljivih stvari. Ono što isto tako će vam super sjajno služiti, neki mali sitni korac, jeli? Jedna od stvari koje definitivno preporučujem, danas je ponedjeljak, ili koji god dan da budete gledali ovu našu emisiju, uzmite 7 dana i zapišite 7 sitnih ciljeva koje ćete ostvariti u toku ove nedjelje. Znači, u roku od 7 dana. Ti ciljevi ne trebaju da budu ogromni, neka budu neke sitnice, hajde tako da kažem, nešto što ćete uraditi. Gledajte da svaki dan ostvarite jedan cilj. Gledajte da svaki dan uradite nešto sa tog spiska i te liste. Sve te sitnice će vam pomoći u tome da postepeno gradite samopouzdanje, da postepeno krenete da verujete u sebe da vi to možete, da postepeno krenete da verujete, hej, pa ja to mogu, ja zaslužujem, ej, pa dobra sam u ovome, vidiš, ostvarujem uspehe. Koliko god sitnice bile, stavljam uvijek sitnice po znacima navodnike, šta je veliko ili malo, ali krenite od onih stvari koje, ok, da, znam, to ću moći da uradim, da, to ću da ostvarim, ići će mi na lakši, jednostavniji način. Prosto sve dok ne krenete, ok, da budete stvarno sigurni u sebe i stvarno da znate da vi to možete. Dakle, 7 sitnih ciljeva, svaki dan uradite po jedan, svaki dan ostvarite po jedan uspjeh i vidjet ćete već u prvih 7 dana kako ćete se osjećati nakon 7 dana kada sve to uradite. Pišite mi u komentarima kako sve to prolazi. Ono što isto tako preporučujem kada pričamo o samopouzdanju, jedan mali sitan korak koji vam može pomoći jeste da na kraju dana zapišete zbog čega ste ponosni na sebe. Šta je to što ste toliko super sjajno uradili? Pohvalite sami sebe. Recite bravo ja, da, danas sam to super sjajno uradila. I uvijek kažem i grupama sa kojima radim i klijentima kada radim, to ne treba opet da bude neka ogromna stvar. To može biti bravo ja, skuvala sam super sjajnu kafu i super sjajno sam se ispričala sa partnerom dok smo pili tu kafu. Bravo ja, skuvala sam super sjajan ručak, svima se svidjelo, svima je bilo ukusno. Da li bilo možda malo slano? Pa naravno, to je bilo namjerno, zato da svi malo više vode piju, a znamo koliko je tečnost dobra. Tako da, ok, da, bilo je slano, ali bravo ja jer sam i to uradila. Prosto to odmah kažem, jer zna se pojaviti, ali Nora, šta ako nije bilo dovoljno slano, šta je ako bilo previše slano, kako na koji način, uvijek možete i te stvari gledati iz drugog ugla, iz druge perspektive. Ili bravo ja, prošetala sam danas, uradila sam nešto za sebe, bravo ja, meditirala sam, bravo ja, čitala sam knjigu. Šta god to bilo, pohvalite sebe, napišite barem 5 stvari zbog kojih ćete sebe pohvaliti na kraju dana. Opet kažem, ono čemu će vam to pomoći jeste da svoj fokus usmjerite na onim super sjajnim stvarima, da vidite da ste super sjajni, super dobri.
da prosto fokus onih što je loše okrenut. Ok, ali ima tu i super sjajnih stvari. I to ne znači da onim stvarima neću raditi koje mi se ne sviđaju. To ne znači da ću te stvari staviti sa strane. Ne, apsolutno ne. Ali nije sve crno. Ima i ova druga perspektiva. Ima stvari za koje mogu sama sebe da pohvalim. I pohvalite sami sebe. Ono što isto tako zna biti jedna zanimljiva vežbica, odaberite jednu osobu koja je vama draga i pohvalite je, recite lepe reči, recite joj šta vam se sviđa kod nje, zašto je volite, zašto baš volite što je vaša prijateljica ili vaš prijatelj, vaš partner. Znate šta se tada dešava? Svaki put kada to uradite, zapravo dobijate povratnu informaciju. Veoma često mi imamo neku sliku u našoj glavi, ali to što dobijamo sa strane isto tako nam može pomoći. Hej, pa ljudi primećuju to u meni ili primete nešto što mi možda ne vidimo jer smo stavili nekoliko slojeva na sve to. Dakle, papir i olovku ili društvene mreže, odaberite jednu osobu, pohvalite je, recite lepe reči i vidjet ćete kako će se sve to vratiti i vama. Jer zapravo, prosto rasli smo, to veoma često pričam kada pričamo o samopouzdanju, toliko puta smo rekli, čuli ne, toliko puta čujemo kritike, toliko malo puta čujemo pohvale, toliko malo puta čujemo odobravanje. Međutim, kada kažete nekome lepu reč, on zaista želi vama da uputi, želi vama da kaže zašto vas voli, zašto mu je drago što ste baš vi njegovog života. I vidjet ćete kako će i to da vam pomogne zapravo kada radite na svom samopouzdanju. Pouzdanju, vidjet ćete koliko će vam i sve to služiti kao jedan mali korak. Ono što isto tako, sad onako malo drugačija perspektiva, dopustite sebi da se uvek oblačite onako kako vam prije odgovara, ne čekajte savršen moment, savršen trenutak. Ako imate haljinu koja stoji u ormaru i čeka neki spečani moment, sada je vreme za tu haljinu. Našminkajte se, nalakirajte nokte, uradite sve što možete da bi se vi osjećali dobro, to uradite svaki dan. I potpuno se drugačije osjećate kada da, to sam žela da danas obučem i super sjajno se osjećam u svemu tome. Jer veoma često se pojavi Nora, kako na koji način kada to niko ne radi. Zašto bi mi gledali druge? Vi se osjećajte dobro, dopustite sami sebi da se vi osjećate dobro. I ono što još jednu stvar ću da kažem jeste da naučite da kažete ne. Okej je reći ne. Koliko puta ste zapravo rekli da u nekoj situaciji, hteli ste da kažete ne, a posle toga ste bili besni i ljuti na sebe, posle toga ste zamerali i prigovarali sebi i sve je to rušilo vaše samopouzdanje. Naučite da kažete ne, u redu je reći ne, bezbedno je reći ne. To nam može biti jedna od narednih tema kako na koji način reći ne, bez da osobu povredimo, kako na koji način to reći, bez da se osjećamo nelagodno, nesigurno, svašta nešto se tu vezuje za tu temu, pa hajde pričat ćemo jedan od narednih puta. I vidjet ćemo, ok, da, ne, u ovom momentu kažem ne, stavljam sebe na prvo mesto, to je u redu uraditi. Vidjet ćete kako u situacijama kada budete htjeli da kažete ne i kažete ne, vidjet ćete kako će vam i to graditi vaše samopouzdanje i kako ćete stvari graditi iz drugog ugla, iz druge perspektive. Ovo je nekoliko sitnih stvari koje možete već sada svjesno uraditi. Definitivno krenite makar jednu stvar da radite od svega ovoga što sam ja nabrojala i prosto vidjet ćete kako ćete se osjećati. Vidjet ćete već za nedjelju dana, samo 7 dana radite ovo za početak. Pa pogledajte kako se osjećate i onda nastavite još 7 dana i još 7 dana i vidjet ćete kako će se zaista stvari menjati, kako ćete korak po korak imati sve više samopouzdanja i sve bolje ćete se osjećati. Ako smatrate da vam treba pomoć u svemu ovome, ako smatrate da je samopouzdanje nešto što je izuzetno duboka za vas tema, izuzetno važna tema, smatrate da ne možete da otkrijete same, a treba da otkrijete odakle je sve to krenulo, šta god da radite, ne uspevate, vraćate se na polaznu tačku, ne ide vam sa lakoćom, ja vas svakako pozivam da uradimo jedan Teta Healing tretman zajedno. Više o Teta Healingu možete pročitati ovdje dole na linku ispod, ostavit ću u opisu ovog video snimka. Kliknite, pročitajte kakva je tehnika, u čemu pomaže, kako izgleda tretman, iskustva klijenata, sve to možete pročitati ovdje na blogu. Pa ako ste zainteresovani, bit će mi veoma drago da uradimo jedan tretman na tu temu. Hvala vam puno, puno još jednom što ste bili tu.
Mene možete pronaći na društvenim mrežama, Facebook, Instagram, moj mail je kalapati.nora@gmail.com, isto tako moj blog je u opisu video snimka, a tu možete pronaći još zanimljive sadržaje o raznim temama i sigurna sam da će vam služiti, da ćete naći još nešto zanimljivo, tako da svakako kliknite i na blog. Hvala vam puno još jednom što ste bili tu. Kuckajte kako vam se sviđaju ove vežbice, da li već nešto primjenjujete, šta primjenjujete, kakve rezultate imate. Hajde onako da motivišemo jedni druge u svemu ovome i da korak po korak da stičemo sve veće i veće samopouzdanje. Jer opet kažem, samopouzdanje nije nešto za tamo nekog. Svi mi možemo imati, svi mi možemo da radimo na svemu tome i svakim danom možemo imati sve jače i jače samopouzdanje. Okay. Hvala vam puno još jednom, uživajte u divnom i magičnom danu, ja vas čekam već za 7 dana uz šolicu kafe. Magičan dan želim svima!